Na veliko zadovoljstvo večeras u Maksimusu i Nataša Bekvalac. Nataša, ne po prvi put, kaži mi kako si generalno zadovoljna, kako tebe i tvoje pjesme prihvata publika i van Srbije u regionu? Pa, i kada su sve bivše republike u pitanju, a Crna Gora pogotovo, moja muzika je uvek znala da nađe put. Tako da, iako ne pripadam onoj vrsti izvođača koji pevaju ovu, ajde da kažem, najkomercijalniju muziku koju uglavnom slušaju u dijaspori, kad je moja muzika u pitanju, situacija je drugačija, zato što čini mi se da je to taj balans i dobra mera između komercijalnog i onog gde nećeš izgubiti svoju kreativnost i umetnost. Laži me, laži ako smiješ. 2000. godine, ja mislim, u pitanju Sunčane skale. Pa od tog trenutka, kako si zadovoljna, kako tvoja karijera napreduje? Da li sve onako kako si ti očekivala i da li išlo je to spontano ili... Pa nisam imala neki preterani plan, kažu pravi plan da ti se Bog smeje. Tako da kad sam imala velike planove, uglavnom su se stvari izjalovile. Tako da trudim se da dobro radim svoj posao, trudim se da ga radim s ljubavlju i jako iskreno. I to je jedini put koji, ja mislim, je ispravan. Tako da moja karijera od 2000. ide samo uzlaznom putanjom. Mada je relativna stvar šta smatrate uspehom. Ja kada kažem uspeh u muzici, mislim da su moje pesme u kontinuitetu dobre i da pratim svoje osjećaje. Pjesma Sluškinja, snimana u Gradu ljubavi, moram ti reći da je najveću pažnju toj pjesmi izazvao tvoj styling. Zar je moguće Nataša Bekvalac u starkama? Pa, da li se i tako privlatno oblačiš ili... Pa, garderobu na sceni, kad sam ja u pitanju, gotovo smatram uniformom. Jer ja nikada privatno ne izgledam tako, zaista. Privatno nikada se ne šminkam. I, apsolutno, ja sam jedan veliki hedonista, dakle, volim u svakom trenutku da uživam. Ne znam ko uživa kroz Pariz da šeta na štiklama. I scena zahteva jedno, mislim, bilo bi degutantno da se pojavim ovako obučeno na sceni. Ali pokušavam da uživam i u jednom i u drugom, da na sceni to bude neka moja uloga, a privatno, mislim, starke svakako da su moja svakodnevnica. I uglavnom dobijam kritike na taj račun. Zato što se od žene koja se bavi estradom, ajde tako kažem, show biznisom, očekuje nekako da ona stalno bude, kada kažem sređena, mislim atraktivna. Ja nisam privatno atraktivna uopšte i ne biste me prepoznali u moru devojaka, ali zaista. Ali zato na sceni? Pa to je ono što neki nazivaju harizmom, neki za to kažu energija, jel? Ali nekom ne pomaže ni 15 cm štikle da bi ga ljudi primetili i voleli, ali ja imam tu sreću da me kamera voli, da me aparat voli, da me scena voli eto, da ljudi razumeju poruku koju hoću da pošalju. Vi znate da Balkanci žive od tračeva. I moram ovo da pitam, nama su mediji u Crnoj Gori prenijeli da je došlo do nesporazuma između vas i Emina Jahović prilikom samostalnog izvođenja pjesme Gospodine. Pa, da li možemo da dobijemo informaciju iz prve ruke? Gospodine, ko te noćas posla da te prevarim, kao stari kapu da te odbacim, ja sam ti vrlo uživaca. Da, naravno. Prvo je Mine i ja smo u jako lepim odnosima i poštujem je i kao izvođača i kao osobu, kao privatno. Volim da se sretnem sa njom i da razmenimo koju. Nije bilo nekog problema. Znate, kada ste javna ličnost, uglavnom volite da stvari prebacujete na menadžere, producente i ostalo i znajući to, moj PR je nazvao njenog, a oni uvek vole malo da komplikuju stvari. Ja sam znala da taj problem ne može da napravi Emina, nego neko ko voli malo da se napravi važan i tako. I naravno da na kraju nije bilo nikakvog problema, već naši saradnici vole malo da ih
malo da ih naprave, ne bili se oni sami u toj ulozi našli malo važni. A koliko žuta štampa može pozitivno ili negativno da utiče na formiranje karijere? Rečenica, napišite o meni bilo šta pa makar i dobro, definitivno nije ono čime se ja vodim. Naravno me pogađaju loše stvari i nije svaki marketing dobar, ali nekako čini mi se da ljudi znaju da prepoznaju, ili bar oni koji treba da prepoznaju istinu, znaju da je prepoznaju. Protiv tih stvari se ne treba boriti, jer to je borba sa vetrenjačama, nego trebaš da prosto imaš svoj put koji slediš i iza kog stojiš. To je jako važno. A mnoge vaše koleginice se vode teorijom bolje da se piše loše nego da se ništa ne piše. To nije slučaj sa vama, pretpostavljam. Pa nekada mi vrlo znači da se ništa ne piše, jer pojavljivanje u medijima u kontinuitetu svakako zna da zasmeta i ljudima. To nekad nije do nas. U najvećem broju slučaja to nije do nas, već prosto mediji ti stavljaju sliku i izmišljaju intervjue i neke budalaštine, kad to ne zavisi od nas. Ali ja nekad volim medijsku čutnju. O, da li je u krevetu lud?